Ivane, evo, dve godine Millennium Team Group preduzeće radi na Savskoj promenadi, nestajete, sad se nalazimo evo tu Brankov most, pa naravno u produžetku. Šta se ovde konkretno dešava? Znamo da ste jedan deo odradili, međutim, ovo se proširuje. Pa ako se sećate 2015. godine kad smo krenuli u prvu fazu rekonstrukcije, određeno je praktično uzorna deonica. Investitor i grad Beograd su ipak procenili da nam fali nekih 180 metara do Brankovog mosta i da bi bilo lepo da se taj deo poveže, da bi imali isti nivo celom dužinom i pristupili smo praktično realizaciji toga. Pokazali ste se kao dobri, s obzirom i na kvalitet, na rad, jednostavno, evo, stalno možemo da vidimo radnike na terenu. Sad kada pričamo o ovom delu promenade, ajde da malo pojasnimo šta ste radili, kako radite i, mislim, prosto kojom tehnikom pribegavate. Pa praktično podigli smo postojeću obalu utvrdu za jedan ceo metar, što doprinosi opštoj bezbednosti kad pričamo o potencijalnim poplavama, izlivima reke Save. Donji deo je zidan pre 50-60 godina i ta kaskada koja je ispod je zaštićena kao spomenik kulture, ta tehnika gradnje je ostala kao takva, zato tu ništa nismo ni radili, osim što smo pristupili čišćenju, uklanjanju korova i praktično smo podigli kompletan teren za metar. Dodali smo kompletno nove instalacije, struja, telekomunikacije, voda, biciklistička staza je nova u punoj širini. Ovo će biti šetalište, ovo će biti šetalište, tako je, čak imamo i dve male terase. Koje će biti ograda ili ograde, da, naravno. Celo dužino, kao što vidite na ovom već izgrađenom delu, znači obavezna je ograda i da će građani moći lepo da imaju osjećaj onako jedan kao da su na vodi kad stanu na te terase, da sednu novi mobilijar, nove klupe, kao što ste videli i na onom drugom delu tamo. Da. Samo, bukvalno kad to, kažemo, setimo pre dve godine kako je to izgledalo, s obzirom da znamo da je i dalje ovde pruga i da ste i ovaj deo odradili i jednostavno zasadili travu, mislim, zelenilo i sve ostalo što ide, naravno. Pa evo, recimo, pogledajte, doprinili smo i opštoj bezbednosti građana, s obzirom da je celom dužinom instalirana ograda visine 2,4 metra prema pruzi koja je aktivna. Tako da ovde sad više ne postoji mogućnost da se desi bilo kakva nezgoda usred velike frekvencije i šetača i biciklista i roditelja sa decom, gde uvek postoji rizik da neko dete izleti na prugu i da se, ne daj Bože, nešto dogodi. Sada smo to potpuno eliminisali i potpuno je bezbedno i sigurno i lepo u krajnjoj liniji za ljude da to koriste kada bude gotovo. Materijale ste koristili kao što ste u prvobitnoj one, u prvoj fazi kad ste radili promenadu, ili sad postoji neka malo razlika? Materijali su isti koji su korišćeni u drugoj fazi. A, u drugoj fazi. Tako je. Jer u drugoj fazi smo u odnosu na prvu fazu promenili da smo umesto betonskih ploča koje su korišćene ovde, prešli na granit. Tako da je ipak to trajnije rešenje, nego apsolutno trajnije i mogu reći večito rešenje, tako da investitor želeo da ovo ostane kao neki trag kvalitetnog rada, da buduća pokolenja mogu da koriste isto kao i mi danas. Pretpostavljam da će ovo uskoro biti završeno i da će, sad naravno, kako kreće lepo vreme, i tako je bilo i prošle godine kad se pustila onaj deo promenade, šetači sa tokom leta imati mogućnost da uživaju. U naredne dve nedelje je plan da se kompletno ova deonica od 180 metara završi, ogradi i potpuno očisti i pusti u funkciju. Da, dobro. Uskoro ćemo preći na drugi deo te promenade i tokom jeseni smo videli kad ste postavljali onu zaštitnu oplatu, mogu tako slobodno da kažem. Larsen Dalbe. Tako je. I to je ono što će se realizovati, onaj kaskadni deo priče, da ljudi će moći i sa donje strane da se šetaju. Znači, prva stvar na koju sad nalazimo, teo bih da kažem, je ovde pružni prelaz za pešake, koji povezuje nešto što mi zovemo Gallery Walk. Znači, to je praktično šetalište koje od zgrade Geozavoda izlazi na promenadu. Sada pravimo u sklopu sa standardima železnice. Neće biti mali neki mostić, kako će ljudi? Neće biti mostić, bit će pešački prelaz, ali pešački prelaz uređen
u skladu sa propisima Železnica Srbije. Znači, ima postavljena takozvana zmija kao jedan deo koji usmerava građane i praktično nagoveštava da je u pitanju pruga, da ljudi uspore, da ne bi neko istrčavao, da može bezbedno da pogleda da li nailazi ili ne nailazi voz i da pređe prugu. Tako da će to biti spoj između ostalog? Tako je, to je spoj, znači galeri Voka i promenad. Znači ljudi će tu moći, znači evo sad će gledoci upravo i da vide, mislim, ono prosto kako to izgleda i kako ste napravili taj spoj i prosto tu neku vezu između galeri Voka i... Pa cela veza je, znači ova terasa, znači je tačno u pravcu Geozavoda, zgrade Geozavoda. I šetači koji dođu da obiđu gradu Geozavoda i koji mogu tu i da sednu, popiju kafu, da, ne znam, uživaju jednostavno u ambijentu, ovde pređu prugu da ne moraju da zaobilaze Hercegovačkom ulicom. Sad mi kažeš prelaze tako prugu. Prosto jednostavno taj deo, s obzirom da je pruga... Tako je. Ne, tako, biće i on popločan, znači biće popločan naravno, aha, tako da može da se prođe. Postoje tačno posebne ploče koje se ugrađuju u taj deo i da to bude onako dosta lagano za prelaz, da ljudi ne zapinju i da, ne daj Bože, neko ne padne, da se ne povredi. Da, vrlo lepo. Znači, šetač prođe sa one strane ili u onom pravcu vamo, izlazi na terasu, može da siđe do vode, to je ono što smo radili 2015. godine i onda može da se šeta Eto, dve levo godine, ili desno. Kako si pokazao Obloga, Deki. Obloga, da. Odlično, da. Čak je preživao i donja kota terase i bila i u dva navrata poplavljena. Apsolutno nikakvih problema nismo imali. U pitanju su najbolji kompozitni materijali. Da, o tome smo pričali, nego s obzirom da je prošlo dve godine i vi znamo da je preživelo. Preživelo je test. Test. Tako znači, je. Pokazalo se kao tako dobro. Tako da iste materijale, to ćemo koristiti i u nastavku, gde ćete vidjeti opet, imat ćemo nove dve terase dodatne, ali kad priđemo u onom delu, onda ćemo da pričamo. Dobro. Odmah. Uskoro ćemo prići. Da. Evo Ivane, nalazimo se sad u ovom delu Savske promenade, gde se radi ta donji deo, to što ste najavljivali još prošle godine i jesena smo imali, gledalci su imali prilike da vide kako ste radili tu oplatu. Prosto, ajde sad malo da objasnimo šta se radi ovde. Pa, ovaj deo, narednih 500 metara, nije postojala obala utvrda, to je, koliko se sećate i snimili ste, bilo jednostavno prost nasip. Pun mulja, raznoraznog raspinja, smeća, tako dalje. Mi smo gradnju ove balutvrde podelili u dve faze. Prva faza je bila prošle godine i koju smo okončali u maju mesecu, to je izgradnja šetne staze. E sad, pošto izgradnja šetne staze podrazumevala pobijanje onih 500 metara Larsen talpi, čelični koji su podupirali ceo taj nasip za šetalište, ovaj deo nije mogao da se radi zbog vodostaja. Onda smo sačekali povodne zimske uslove, pristupili sa plovnom mehanizacijom iskopu, gde smo preko 15.000 kubika podvodnog iskopa obavili sa plovnim bagerima, sa baržama, uz pomoć ronilaca, snimali smo sonarima šta radimo. Onako, jedna vrlo zahtevna operacija, zato što je reka Sava, kao i svaka velika reka, potpuno mutna i vidljivost je izuzetno mala ili praktično nepostojeća. Nasuli smo oko 30.000 kubika materijala, kamena, da formiramo to što se zove nožica nasipa. Preko tog kamena izlivena je masivna greda, armirano-betonska, i praktično od te grede smo krenuli da zidamo sa granitnim blokovima koje ste malo pre videli, kosinu i na taj način da formiramo telo obale. Ovaj deo projekta zovemo kaskadne terase iz razloga što imamo više tih nivoa i vidjet će... Sad ono što, ja sad dok pričaš, interesuje me, ovaj deo će biti šetalište ili šta će ograda biti, ovo što je popločeno ovaj deo? Znači, od početka gde je otvorena ograda će biti staza širine 3 metra. To znači ovde će biti dole šetalište? U ovoj zoni koja se lagano spušta. Dobro. Znači na dole i izbija na donju etažu terase na koju nailazimo. Ispod nje će biti nova ograda, ova ograda se uklanja. Između te staze i ove kote gde se sad nalazimo će biti zelena površina, a ovde će biti instaliran sistem za mobilnu otpranu od poplava. Iako taj sistem, pošto smo već dovoljno podigli kotu same obalutvrde, verovatno
i nadam se nikad neće biti potreban da se koristi. Biće ugrađen, znači biće postavljen, tako da u slučaju nekih izvanrednih okolnosti, nekih velikih elementarnih nepogoda, praktično u roku od sat vremena celom ovom dužinom mogu da se instaliraju ograde koje podižu još metar i po i štite kompletno ovaj deo od vode koja je nadošla. I to upravo treba i da naglasimo da ste vodili upravo računa prvenstveno zbog poplova, jer dobro znamo šta nam se desilo pre 3 godine i šta nam se i godinama unazad dešavalo, ali prosto došlo je vreme da se stavi tačka na to i da jednostavno ovaj deo Beograda bude bezbeden, a ne da stavljamo one džakove kako... Investitor vodi izuzetno računa po pitanju bezbednosti i po pitanju kvaliteta i trajnosti objekata koje ovde gradimo. Kažem, taj sistem mobilnih odbrana od poplava će postojati, bit će ugrađen, onda će biti ti mobilni delovi demontirani, spakovani u skladište u blizini i bit će spremno da se s tim reaguje ukoliko, ne daj Bože, ikada bude bilo potrebe. Ja lično mislim da neće biti potrebe zato što sam sad već na koti 77 koja u principu garantuje da u zadnjih 100 godina se nije dešavalo da voda dođe do ovog nivoa. Mi možemo ovde da prođemo? Možemo da prođemo u gornji deo. U gornji deo, da, ekskluzivno. Ekskluzivno dozvolimo da se uđe. Tako je. Da, uđemo na još jednu. Ovde neće biti stepenište, odnosno samo će stepenište sa... Biće stepenište za silazak dole. Tako je. I sad, ko želi moći da sa ovog Vidikovca uživa u pogledu na reku Savu i na ostatak promenade, ko želi da siđe bliže, da ima, da kažemo, bliži kontakt sa vodom, moći će ovim stepeništem. Tako da je ova terasa praktično u neka dva nivoa i... Da, baš je lepa i drugačije, mislim, prosto svaka terasa ima neku svoju priču, to bi se reklo. I opet, sad šetačka ciđe onom stazom od 3 metra na... On će prolaziti ispod, jeste. Sad izlazi na novu stazu koja ide na gore. I izbija na terasu koju smo napravili prošle godine, na terasu koju mi volimo da zovemo podmornica terasa zbog onog rekvizita dečijeg, tako je. Vidite ovde upravo da se ovde radi na armiranju i pripremama za izlivanje te staze. To je zid koji je potporni koji će držati tu stazu. Dobro, a ta staza će biti... Ta staza je praktično... Kosa je, tako je. Znači, opet se podižemo sa ove visine ispod terase i izlazimo na kotu 77 na šetalište. Da. I sad, ista takva stvar, slična stvar će se ponavljati i sa one strane. Nakon ove. Da, s tim što tu opet moramo sačekati da vodostaj reke Save opadne za 1,5 metra da bismo mogli da nastavimo da radimo. Znači, ovo što sada vidite jesu barža koja vrši finalnu ugradnju kamena za tu nožicu nasipa koja je ostala na samom kraju da se kompletira. U daljini su barže sa materijalom. Kažem, nekoliko plovila ovde imamo 24 sata s kojima radimo. To su izuzetno teški radovi. Sa vode dopremamo kompletan materijal zbog šetališta koje u funkciji ne možemo prilaziti ni sa mehanizacijom, niti sa kamionima na samo šetalište. Znači da imamo na kraju promenade napravljen privremeni dok gde prilazimo sa brodovima, odatle utovaramo sve na barže i opet brodovima dovlačimo na poziciju na kojoj treba. Izuzetno kompleksna operacija, spora, ali prvo nam je bezbednost naših radnika na prvom mestu i o tome najviše vodimo računa, da se ne daj Bože tu ne desi. Ja ne bih rekla da je sporo, s obzirom da smo mi negde već u septembru, oktobru mesecu kad ste radili zaštitu, a evo koliko ima, 6-7 meseci kad ste se spustili taj donji deo, prosto, eto, sad će godinu dana, taman će leto da dođe. Pa ukoliko poredimo sa nekim, da kažem, radovima koji su na ovoj zemlji ili na nekim višim terenima, gde ipak može mnogo brže da se radi, iste neke operacije koje se rade ovde ipak zahtevaju malo više vremena, tako da sam u tom smislu rekao. Ali ovo je izuzetak, s obzirom kada pričamo o toj izgradnji, niste imali prilike na ovakav način da radite kao vaše preduzeće i uopšte ovo je nešto drugačije, ovo prvi put imamo. Nije rađeno u Srbiji uopšte, nije rađeno uopšte u Srbiji. Znači ovo je potpuno nova, ovo je potpuno nova tehnologija praktično izgradnje, gde klasična tehnologija bi bila da se radi od nožice nasipa, od tog kamena kojom smo pričali, pa da se cijela obala utvrda gradi postepeno, ali to je poduhvat koji bi trajao na ovoj lokaciji preko godinu i po dana.
ali godinu i po dana znači da mi ne bi imali u funkciji ovu prelepu promenadu koju građani koriste još od maja prošle godine, tako da mislim da je jednostavno efekat koji je ovde postignut i ono što su građani Beograda i građani Srbije dobili neprocenjivo, a i mi kao firma smo naučili nešto novo. Novo? Jer evo imamo prilike da vidimo i danas, mislim, ono, svaki dan i prosto sve više i više šetače i svaki put ljudi onako stanu, pogledaju, dive se, evo, bukvalno su ove dve stambene kule, mislim, završene, stavljene pod, ajde da kažemo, pod krov. Koliko je to promenilo izgleda i samo eto kad napravimo tu neku paralelu od pre samo godinu, dve dana? Pa ja mislim da svako ko ovde dođe ne može ništa ružno da kaže, može samo da kaže reči hvale. Kako su utisci, s obzirom da sarađujete i uopšte, mislim, kako ljudi se doživljavaju sad ovu promenadu? Mislim da ljudi ovo, jedini način na koji mogu doživljavaju je pozitivno. Znači, ovde ne postoji ni jedna negativna stvar, niti postoji bilo kakav razlog da bilo ko kaže nešto loše. Znači, ako je čovek dobronameran i ako želi dobro i ovom gradu i našim građanima, ne može da kaže ništa drugo osim da bude apsolutno oduševljen, jer ono što smo najavljivali pre dve godine kad smo ovo kretali i koliko je bilo negativnih i komentara i raznih kampanja, da to nikad neće biti izgrađeno, mi samo praktično svojim radom dokazujemo da to nije tačno, nego jednostavno ispunjavamo obećanja koje smo dali. Interesantno da svako radi bukvalno svoj posao, Energo prati, prosto radi. I svi se pridržavate, mislim, svog nekog... Svi se pridržavamo, svi se uklapamo, svi jako dobro sarađujemo i to je jednostavno nešto kako bi trebalo da se radi. Da. Interesantno je, ono što bi te pitala, dešavalo se sad tokom leta da budu polomljene. To su, da pretpostavljam, nemarni, nezahvalni, prosto jedan i vid apela građanima, mislim, ono da jednostavno ne ruše mobilijare, da ne ruše, jer prosto... Pa jednostavno, tako se dešava. Iako ovde postoji firma koja je zadužena za obezbeđenje, opet ne možete vi da stavite broj ljudi koji to treba čuvali. Da, pričamo o našoj uopšte kulturi. Slaže se, znači ljudi treba da se naviknu, mada u principu mislim da se to ovde mnogo manje dešava nego u nekim drugim delovima grada. Opet ima pojedinaca koji imaju naviku da... Evo sad dok pričamo, svako, evo, drži mobilni telefon, fotografski aparat, slika. Prosto što to govori, koliko je destinacija Beograd na vodi postala top destinacija, mislim, ono slobodno da kažeš. Apsolutno. Kad neko nešto ima potrebu toliko da slika, znači je to nešto lepo. I da želi da podeli s nekim. I da je nešto drugačije, s obzirom da samo kad se setimo kako je pre dve godine. I još jednu stvar koju bih pitala, pričali smo o tim nekim privremenim, kao nije ponton otprilike, da li je to ostala kao opcija da će se u nekom periodu... Jeste, ta opcija će se... To će se opcija desiti ili ne opcije, nego objekat. Praktično mi smo taj ponton već i napravili, prefabrikovali. U finalnoj smo fazi dobijanja dozvola za postavljanje tog pontona. Taj ponton će služiti za pristan čamaca, neće služiti za ostavljanje čamaca, ali će biti... Da, to ono kad malo preko leta ljudi se voze. Tako je, biće moguće da neko dođe čamcem, priveže se na par sati, posle toga ide dalje u svoju marinu. Ovde će biti ta terasa, još jedna. E da, to je ovo što sledi, mislim. Znači vidite praktično šipove koji vire iz vode, to je neki prvi deo. Postoji još dva reda šipova koji su pod vodom, nažalost ne možemo da ih vidimo. Pripremili smo se da čim vodostaj opadne za nekih metar i po, krenemo odmah sa betoniranjem kaskada i na toj terasi, tako da će ta terasa omogućavati opet da se siđe dole do same vode. I odatle će ići most koji će da povezuje taj ponton i samu obalu. I kada se to završi, pretpostavljam da ćete nastaviti i dalje imati radove, jel tako? U planu je sigurno projektovanje u toku, tako da nastavak dalje je Ula Beograd, pa shopping mall, pa ceo taj deo će trebati naravno da se uradi sa... Prosto da će promenada imati ovakav isti izgled od početka Brankovog mosta pa do... Osim ako se ne smisli nešto još lepše. E pa dobro. Hvala vam puno što ste bili gost emisije. Hvala vam što ste me zvali.